Da li si nekad peglala kosu, da li voliš što ti je kosa kovrđava? Nisam i ne bih, volim što mi je kosa čas kovrđava, čas ravna, menja se po raspoloženju ili godišnjem dobu. Sa 10 godina kad sam skratila kosu baš na potpuno kratko, na keca, od tog trenutka mi se promenila kosa i onda je bila ravna, pa malo vijugava, pa opet kovrđava, pa opet ravna, tako da, eto, menja se to. Pitanje, imaš li kućnog ljubimca? I imam, zato što moji roditelji imaju psa zlatnog retrivera, ali ja ga računam kao da je i moj. Pitanje je, šta sve koristiš od šminke i koje marke tih proizvoda koristiš? Najčešće koristim kreon, korektor i karmin. Vrlo retko stavljam još nešto, kao što su senke ili ruž i takve stvari. Imam raznu šminku od Max Factora, Bourjois do Aure, Miss Sporty, znači nemam nešto da kao samo kupujem to i to ili samo L'Oreal ili samo Max Factor, nego stvarno ono što mi se sviđa i znam da taj i taj je proizvod od te firme dobar, onda to imam. Ali i Aura koja je naša domaća, a i Miss Sporty koja je valjda iz Engleske, to su i jeftinija je šminka, a pritom baš kvalitetna, tako da to nema mnogo veze da li je nešto markirano i onda samim tim skuplje, ne mora uopšte da bude, neki karmini koji su jeftini, budu baš kvalitetni i divno mirišu i dugo traju, a koštaju jeftino, tako da to kod mene nema veze da li je marka ili nije. U svakom slučaju je marka, svi oni se nekako zovu. Pa onda je neko, možda ista osoba, pitala koje marke garderobe voliš. Mene je potpuno baš briga za marku, meni je bitno da je udobno i da mi se dopada, tako da ako nešto se zove ne znam kako, a ružno je i uopšte nema veze s mojim stilom, ja neću da ga kupim niti ću da ga nosim ako je koja god je marka. Čak što više, mislim, stalno i viđam da ti koji su najveći fashion dizajneri u svetu i to, meni se najčešće ništa apsolutno ne dopada od tih njihovih modela garderobe, šta god, pa čak i cipela. Ja pratim moj stil koji ja od detinjstva gradim i samo kako sam sve veće i veće, onda ide u stilu da sada ide uz mene da nosim, ne znam, takvu i takvu haljinu, a ranije ne bi išlo, bila sam mlada, pa nije išlo da sad nosim ne znam kakve uske haljine i to. Tako da ja pratim to i gledam po tome, po moje visini, po težini i po ovo što građi, pošto imam malo šire kukove, onda tačno znam šta ne bi smela da nosim, imam dugačke noge, te mi farmerke super stoje i tako. Dugme ili čorba, Beatles ili Stonesi? Više pesama od dugmeta volim, ali volim dosta od riblje čorbe i od uvek samo Beatles i Stonesi, možda jednu pesmu da volim i to one ranije. Ja čak i Wild Horses pesmu od Stonesa volim, verziju od The Sundays, a ne njihovu od Stonesa. Koji rođendan si najlepše proslavila? Nisam mogla se odlučiti samo za jedan, tako da sam napisala 21., 25. i 28. Evo ovaj 28. najnoviji, stvarno je bio divan rođendan. Da li sakupljaš nešto? Sakupljam lepe fotografije, nalepnice. I vrlo čudna stvar, nisam čula da ovo neko drugi radi, ako radi divota, mogli bi nekada da uporedimo kolekcije. Skupljam papire iz Meka od 1999. Skupljam papire, one koje dobijete uvek na poslužavniku. Imam ih iz raznih gradova, normalno imam iz Praga. I gde god sam putovala sam uzimala to. I ovde normalno u Beogradu svaki put kad menjam papir, ja imam novi papir. I to sve stoji normalno u jednoj specijalnoj fascikli i ja strašno volim to zato što, ne znam, nekako nostalgično mi je kad se setimo. No je ovo iz ove godine, ovo sam ovde, ovde smo bili, tu ovde u Grčkoj smo bili, tu i tu i tako. Ne znam, to mi je nostalgično povezano, zato skupljam. Plus su lepi papiri.